Drugi put ste u Pirotu, da li to znači da vam se dopao naš grad? Naravno, i ljudi i grad. Prošli put sam se malo smrzla jer je bio decembar mesec. Danas evo dolazim i divna je atmosfera i mnogo sam srećna. Jedva čekam da počne koncert. Ovde ćete, pored ostalog, promovisati i vaš novi album Između dva sveta. Šta će sve moći da čuje publika? Da, pre svega bit će par kompozicija samog prvog autorskog albuma koji sam izdala sada u martu. I drago mi je što ću moći da predstavim i pirotskoj publici. Raspisivala sam to da bude i za violinu i za dva violončela. Malo bogatije zvuči, ali lepo zvuči i sa klavirom, tako da nadam se da će publika uživati. Vaši koncerti obično nose naziv Zagrljaj duše, Ogledalo moje duše, pa kakva je vaša muzika, da ne kažem kakva je vaša duša? Upravo ste postavili pitanje, odgovorili na pitanje. Moja muzika predstavlja mene i najlepše mi je da nekako sebe predstavim kroz svoju muziku, jer muzika je ogledalo moje duše, moja muzika je ogledalo moje duše. Imala sam koncert i promociju CD-a sada u martu u Parizu, eto, ali otvorile su se još neka vrata, pozvali su me u Beč da sviram, postoji mogućnost u Grčkoj isto da nastupam i Švedska, jeste. Tako da polako se otvaraju vrata inostranstva, ali volim svu publiku i gde god da odem, za mene će muzika predstavljati najveću radost i isto ću se predstaviti svuda.